Uvečer istoga dana kaže im: prijeđimo prijeko. Oni otpuste mnoštvo i povezu Isusa kako već bijaše u lađi. Najednom nasta žestoka oluja, a na lađu navale valovi, te su je već gotovo napunili. A on na krmi spavaše na uzglavku. Probude ga i kažu mu: učitelju, zar ne mari što ginemo? On se probudi, zaprijeti vjetru i reče moru: utihni, umukni. I smiri se vjetar i nasta velika utiha. Tada im reče: što ste bojažljivi? Kako nemate vjere? Oni se silno prestrašiše, pa se zapitkivahu: tko li je ovaj da mu se i vjetar i more pokoravaju? Pročitat ću iz Markovog evanđelja 4. poglavlje od 35. stiha pa do kraja. Marko 4 od 35 do 41. stiha. Božja reč kaže ovako: uveče tog dana Isus im reče: pređimo na drugu obalu. I oni ostaviše narod i povezoše Isusa, tako kako je bio čamcem, a pratili su ga i drugi čamci. U to nasta žestoka oluja. Talasi su se prelivali preko čamca, toliko da se gotovo napunio vodom. A Isus je na krmu spavao. Tada ga oni probudiše, upitaše: učitelju, zar te nije briga što ćemo izginuti? A on ustade, zapreti vetru i reče moru: utihni, umukni. I vetar utihnu i nastade velika tišina. Onda im reče: zašto ste tako plašljivi? Kako nemate vere? A njih obuze silan strah, pa upitaše jedan drugoga: ko je ovaj da mu se i vetar i more pokoravaju? Razmišljao sam ovih dana dok sam se molio. Znate, nije lako početi nešto. I molio se: Gospode, šta želiš da kažem tvojoj crkvi? Šta je potrebno, ne samo pojedincu, šta nam je potrebno kao crkvi, kao zajednici? I Gospod mi je stavio ove stihove: bure života. Isus stišava buru. Prelazili su preko. I ono što me najviše iznenadilo kod ovih stvari jeste da ribari koji su bili tako vešti, kao što su bili Petar, kao što su bili apostoli, njih četvorica su bili profesionalni ribari, odjednom na sred mora, nisu ni prepoznali vreme, odjednom su upali u žestoku oluju. Brod je bacao levo i desno. Toliko da ni jedan od njih nisu bili dovoljno vešti, dovoljno spretni, iako su bili profesionalci u ribolovstvu, profesionalci u plovidbama, iskusni ribari, ili opet, toliko ih je ova oluja uplašila i bacila da nisu ništa mogli učiniti. Šta Isus radi?
Posle dugog dana, posle dugog vremena, legao je i spavao je. Učenici su se malo možda i naljutili, ljutito govorili: učitelju, izginuo smo, učitelju, probudi se, zar ti nije stalo? Učitelju, probudi se. Isus, kako stoji zapisano, je ustao, zapretio i vetru i moru, kaže: utihni, umukni. I vetar i more su utihnuli. Bog ima potpunu kontrolu u svim životnim okolnostima. I kada nam je lepo, ali kada dođu bure u naš život. Marko je do sada, do 4. poglavlja, opisivao Isusa kako je lečio bolesti, kako je isterivao demone, činio nadnaravne stvari, ali sada po prvi put učenici vide da Isus ima vlast i nad silama prirode. Na njegov glas vetar je utihnuo, na njegov glas more se pretvorilo u mirno more. I učenici dolaze: ko je ovaj? Da mu se čak i priroda poklanja. I ono što Isus radi, ukorava svoje učenice, kaže: kako nemate vere? Vi maloverni. Nekoliko puta je Isus svojim učenicima rekao: maloverni, zašto ste posumnjali? Zar ne znate da je sve pod mojom kontrolom? Ko je ovaj da mu se čak i more i vetrovi ukoravaju? Gospod je tu. U ovoj prvoj priči, kada su učenici doživjeli oluju, Gospod je bio tu. Zašto se ja i ti brinemo kada znamo da je Gospod tu, da je Gospod prisutan u tvome i mome životu? I ponekad će nam se činiti kao da Bog spava. Mi molimo, mukli, nema odgovora. Imamo odgovore na mnoga pitanja, posle oluje, zašto ovo, zašto ono. Imamo utisak kao da Bog nije prisutan u našim životima. Dok sam počeo da pripremam ovu propoved, nisam ni znao da će me to pripremati za jedan od najtežih susreta sa jednom osobom koju sam susreo u petak. Susreo sam jednu osobu i mnogi od vas znate njegovu suprugu, Sašku Almaši. Bila je član crkve u kojoj sam ja odrastao u Vrbasu i doživjela je bolest, doživjela je leukemiju, doživjela je da malo po malo, prvo su joj ocekli stopalo, onda su joj ocekli celu nogu i to je toliko bilo bolno i za nju i za zajednicu koju je tada nosila u molitvi, ali i za njega. Ona je preminula, ima već više od 15 godina, čak i više, napisala jednu knjigu, mislim da je Orezana loza. Da. I ako imate priliku, pročitajte tu knjigu. Govori o njenoj borbi ili o njenoj veri. I znate, on je doživeo, kada je ona preminula, on je ostao samohrani otac sa ćerkom koja će sad napuniti 18 godina. I zamislite, moj brat slavi rođendan i mi se sretnemo. On je slomljen. On je doživeo brodolom. I rekao mi jednu stvar: Vladimire, toliko puta sam pitao Boga: Gospode, zašto? Gospode, zašto si to dozvolio? Zašto si to učinio?
Gospode, zašto? Objasni mi, odgovori mi. I znate šta mi je rekao? Bog mi nije dao odgovor, ali mi je dao mir. Ali mi je dao nadu, ali mi je dao sve ono što mi je bilo potrebno da mogu da nastavim dalje, iako i dan danas, posle mnogo godina, i dan danas ne razumem, i dan danas me boli. Kada smo se susreli, tako smo se zagrili, znate, zagrljaj koji je trajao otprilike minut, u suzama. Ne govorimo o emocijama, govorimo o susretu sa slomljenim čovekom. Susret. I znate, kada smo bili tamo napolje, pazite, napolje -5, drhtim i molim se za njega. Bog je tu u svakom brodolomu. I ono što znam iz svog ličnog iskustva, ono što znam, Bog nam neće dati odgovore na naša pitanja. Kad je moj otac umro, ja sam pitao, Gospode, zašto? Reci mi zašto. Bog mi nije dao odgovor. Nekad nam Bog daje, nije uvek tako, nekad nam Bog daje odgovor na teška pitanja. Ali nekad nam da ono što nam je potrebno, a to je mir, nada, ljubav, vera. Zar ne? I verujte mi, to je mnogo značajnije od bilo čega da nam Bog kaže. Zato što On nam daje ono što nam je potrebno, a ne ono što želimo. I kada sam razmišljao o ovom stihu, o ovim stihovima, Bog me odveo i na 6. poglavlje. Kada je Isus nahranio mnoštvo naroda, kada je poslao svoje učenice, idite, susrećemo se. Jovan kaže da kada su vidjeli kakva znamenja, kakve čuda je Isus učinio, htjeli su da kaže, mi ćemo tebe sad da napravimo carem. Isus se povukao na planinu u molitvi, jer je to bilo iskušenje za njega. Jedno od iskušenja koje je đavo mu ponudio, daću ti sve ovo. Otišao je na molitvu, otišao je da bude sa svojim ocom. I rekao je, vidimo se tamo. I učenici doživljavaju opet brodolom. Opet neverovatno velika oluja. Ali ovog puta Isus nije sa njima. Ali Isus dolazi. Vidjeli su iz daleka, baš u toj najvećoj buri, kada je čamac bio pun vode, kada su rekli, izginut ćemo. Vidjeli su Isusa, čak ga nisu prepoznali, utvara, ko je ono? Ne znamo šta je to, šta se dešava. Isus je rekao, ne bojte se, ja sam. Petar, ako si to, Gospode, ti, daj da dođem. Dođi. Petar je zakoračio, hodao je po vodi, skrenuo je svoj pogled sa Gospoda, pogledao je na vetar, pogledao je na oluju i počeo da tone. Isus je došao, rekao je u nekim zavisnosti koji, da li Matej, Marko ili Jovan, kada čitamo, kaže, Gospode, spasi me. Isus je došao, spasio ga je, uhvatio ga je za ruku i kad je ušao u čamac, svuda je bio mir. U Marku 4 vidimo, Gospod je tu, uvek prisutan. Bez obzira šta mi mislimo, da li ga osjećamo, ali u Marku 6 vidimo, on dolazi. Iako ga ne vidiš, iako ga ne osjećaš, on je tu, on dolazi, on te neće ostaviti sirotog. On te neće ostaviti. On nije takav. On je rekao da će se pobrinuti za tebe. Oluje u mome i tvome životu nisu bez razloga. Iskreno ne volimo ih. Niko ne voli probleme, niko ne voli trzavice, niko ne voli da prolazi kroz
turbulentno vreme. Ja nikad nisam doživeo oluju. Doživeo sam turbulenciju kada sam išao avionom. Propadanje. I nije ni to naivno. Neko mi je rekao, kada vidite da stjuardese i da se članovi posade vezuju, znaj nešto nije u redu. Oluje imaju smisao. Svaka oluja ima svoj smisao u mome i tvome životu. I reću vam iskreno, zar nisu vas neke od tih oluja dovele Bogu? Zar vas neke od tih oluja nisu navele da razmišljate o Bogu? Zar vas neke od tih oluja nije približilo Bogu? Zar ne? Kroz svaku oluju koju sam doživeo, negdje sam pao, negdje mi je Gospod rekao, zašto si posumnjao? Ali je to bila lekcija. Ali je bilo kada sam bio ojačan. Možda ne vidimo sada, ali Gospod je rekao, jednog dana će ti biti jasno. Isus je rekao da je mudar čovjek koji gradi svoju kuću na steni. I kaže, bure će doći. Ne, i možda će bure. Evo, kada bure dođu, kada oluje života dođu, onaj koji je svoj život gradio na steni, ostaće. Biće možda nekih popravki, roletne, vrata koji crepće, ali će kuća ostati čista, ostaće čvrsta. Dok onaj koji gradi na pesku, pada kuća kao karte. Oluje su tu da bi te osnažile, da bi te ojačale, da bi ojačale tvoju veru. Oluje su tu da bi pokazale u stvari koliko se ti pouzdaš u Gospoda. I to ne, Gospod ne želi da ti pokaže da te ponizi. Gospod želi da znaš gde stojiš sa njime. I to teška vremena najviše pokažu. Kroz oluje shvatamo da te rane koje smo dobili, da postajemo zreliji, odgovorniji, da cenimo život. Verujte mi, ja znam šta znači opeći se na rernu. Znam da gore ima grejač. Znam, imam ožiljak. I taj ožiljak me svaki put podsjeća, Vladimire, dalje ruke. I to ne ono, Johana, ti ćeš, ne, dalje ruke. Pazi, jednom si se opekao. Možda se neko od vas nalazi u oluji života. Trenutno mislim da se ceo svet nalazi u oluji. Ali dok ta bura globalnih svjetskih razmera traje, i mi imamo naših malih bura i oluja. I možda mislimo da se sve oko nas mira, možda smo samo u srcu tornada i samo čeka da izađemo da bi prošlo. Možda prolazimo, možda smo prošli, možda nas Bog priprema za ono što će doći. Ja ne znam. Reći vam, oluje su dobre. Ne volimo ih, mučne su, ali su dobre za nas. Isusovi učenici su prolazili kroz oluje. Čak što više, mnogo puta. Zašto si toliko uplašen? Zašto ste toliko maloverni? Isus je pitao svoje učenike. Ja ne znam šta je tvoja oluja. Možda su to novčane prirode, bračni problemi na poslu, neko vam je stao na žulj, neprijateljstvo u porodici, neko vas ne voli i stao vam je na žulj i želi da vam naudi. Ja ne znam. I ne treba da znam. Možda. Bog sve zna. I Bog je sa tobom u bilo kojoj oluji, bilo koje prirode.
kada pogledam Isusovo pitanje koje on postavlja, hoću li naći veru u svome narodu dok podnose pritiske i kada dođu tamni dani, iskreno u prošloj godini sam se zaista pitao tog pitanja. Kako nas Isus vidi? Kako on vidi svoj narod danas? Kako vidi mene? Hiljada ljudi dolazi u crkvu. 1000 ljudi na ovaj dan, na nedjelju, dolaze da slave Boga. A opet to pitanje, hoće li moja i tvoja vera izdržati kada dođu oluje koje će sve potresti? Kakav će mene Bog naći u oluji? Da li ću biti izgrađen, ojačan ili postiđen? Iskreno, šta god da bude, Bog će mi pokazati moje pravo lice. Ako budem položio test, Bog će me izgraditi, načinit će me jačim, utvrdit će me u nekim stvarima. Ali ako padnem, Bog će me opet primiti i reći: zašto si posumnjao? Dok sam razmišljao sam o svome životu. I iskreno, kada pogledam svoj život, i prešao sam mnogo bura, prešao sam mnogo oluja. Neki su bile orkanskih razmjera, neki su bile da je moj život visio o koncu. Ali iskreno, bit ću i u najvećoj buri svoga života sa Isusom nego ići na neko mirno krstarenje Havajima. Iskreno, ništa ne bi zamenio za ono što Gospod me vodi, kroz šta me proveo do sada. I najveća, najbolnija oluja mi je mnogo značajnija nego od bilo kog mirnog krstarenja ovim svetom, po njihovim pravilima, užicima i tako dalje. I znaj, u sred oluje i posle oluje, kao ja, kao Miki, koji je ostao bez svoje supruge, imat ćemo mnogo pitanja. Mnogo, zašto, Gospode, zašto si to dozvolio? Gospode, pa zar ti nisam bio veran? Gospode, zašto? Čemu sve ovo? Jedno znaj, Bog ti neće dati odgovor, a će ti Bog dati ono što trebaš. Daće ti ono što ti je potrebno. Daće ti mir, daće ti nadu, daće ti ljubav, daće ti snagu, strpljenje, daće ti utehu, daće ti svoju blizinu. To je hrišćanstvo. Bog je tu. On je sa nama. On radi na nama. Bog je dobro delo koje je započeo, nastavio i završit će u nama. Gospod je tu. Ono što je moja molitva jeste: Gospode, daj da naučimo svoju lekciju. Ne znam, Gospode, šta si htio da nas naučiš kroz ovu epidemiju, kroz ove 2 mjeseca pustinje, ali Gospode, da naučimo to što smo trebali da naučimo, da cijenimo to što smo olako shvatali. Gospode, kada svet nema mira, kada nema nade, kada nema ljubavi, nema strpljenja, kada nema utehe, nema snagu, nema ništa od toga. Idite u svet i vidite, ljudi nemaju to. Dođite u crkvu. Imamo li mi to?
kroz šta god da prolaziš ili ćeš prolaziti, zapamti, Gospod je prisutan. I znaj jednu stvar, Bog je iskoristio oluje da te dovede k njemu. Bog će iskoristiti mnoge oluje da te izgradi. I Bog će iskoristiti još mnoge oluje da te približi k sebi. Nadam se da je to Bog uspeo u ovoj epidemiji. Nadam se da je uspeo da te približi k njemu. Nadam se da ti je dao želj za njime, glad za njime. Ja vidim mnoge plodove epidemije i dobri su. Ljudi koji su gladni, željni Boga, ljudi koji su prihvatili, ljudi koji su našli utehu i nadu njemu. I hvala Bogu na tome. Nije sve crno. I nemojte da slušate sve što vam televizor kaže. Gospod je taj koji radi u svome narodu. Radio je, sada radi i radit će. Neka Gospod bude sve ono što vam je potrebno. To sam govorio zadnjih 2, 3, 4 mjeseca. U Gospodu imamo sve ono što nam je potrebno, sve ono što nam je neophodno. Samo u njemu. Sve ostalo je lažni sjaj, sve ostalo je trenutačno, sve ostalo je samo prolazno, ali kad on da, to ostaje. I ono što je Bog prvo što je uradio, smirio je. On je naš mir. On je taj koji je pomirio nas sa Bogom. On je taj koji je zastupnik između nas i Boga. Zato na kraju, neka Bog bude izvor svakog tvog mira, nade, ljubavi, utehe, snage. Uživaj u njegovoj blizini. Amen.